Na tromeđi Srbije, Mađarske i Hrvatske, na levoj obali Dunava, okružen šumama i mrežom kanala, nalazi se varošica od blizu 5000 stanovnika, Bezdan. Idealno mesto za banjski turizam, lov, ribolov i sportove na vodi. Međutim, potencijal ovog mesta se tu ne završava. Poznat po bogatoj gastronomskoj kuhinji i prepoznatljivom brendu mlevenoj paprici i ribljem paprikašu, Bezdan nudi organsku hranu, lepezu ponude domaće radinosti i starih zanata, ali ne nedostaju ni ostali sadržaji. Ko je u Bezdan jednom kročio, njemu se uvek vraćao, a mnogi su ostali da žive za uvek. Ono zbog čega će vas Bezdan ostaviti bez daha je priroda u koju se utkao tiho i nenametljivo. Specijalni rezervat Gornje Podunavlje je naša preporuka za vaš godišnji odmor. Evo nas u Bezdanu, u banji za koju mali broj naših gledalaca zna da uopšte postoji. Sa nama je načelnik dr. Gustav Kedveš. Recite mi kako je pravi naziv ove banje, kakva voda je u pitanju i kakve su njene karakteristike? Mi pripadamo Somborskoj bolnici, to jest opštoj bolnici Sombor, dr. Radivoj Simonović. I mi smo odeljenje, znači te bolnice, odeljenje za fizikalnu medicinu i rehabilitaciju. Mislim da od 75. godine, od kad je ova banja se integrisala u bolnicu, ranije smo se zvali kao jodna banja Bezdan. Znači da ima joda u toj vodi? Ima, jeste voda. Mislim da do 3 mg kroz litar, onda može da se naziva kao jodna voda. Inače, voda je, pripada jodno, pripada u grupi jodne, alkalne, murijatične vode. Znači, to je ona dobra, čini mi se, za neku vrstu rehabilitacije za ljudi koji pate od kostobolje i od takvih nekih bolesti? Kako da ne. Pa puno lečimo pacijente sa degenerativnim oboljenjima, te razne diskartroze kičmenog stuba, od cervikalnog pa torakolumbalnog dela kičmenog stuba, kolena, artrozu kolena, kukova, posttraumatska stanja sa deficitom funkcije ovih zglobova, pacijente sa lezijama centralnog, perifernog nervnog sistema. Sad ovdje vidim da imate dva bazena sa različitom temperaturom. Jedan je 26, ovdje je 37 i unutra je vrlo prijatno. Sem ova dva bazena koja služi u terapeutske svrhe, naravno, šta se još nudi od usluga u banji? Pa imamo tu, sad se nalazimo inače u terapeutskom bloku, konkretno sad smo u hidrobloku, a imamo tu još sektor, je tako da nazovem, je tako, za termoterapiju, za ertoterapiju, za kineziterapiju, za radnu terapiju. Nalazimo se u dvorištu muzeja koji proizvodi svileni damast, jedinstven u ovom delu Evrope, pa možda i sveta. Vodimo vas, dakle, u čuvenu bezdansku tkačnicu. Gospođo Jelena, evo ja sam dala najavu da je ovo jedna vrsta muzeja i muzej i tkačnica. Iz koje godine datira? Da, tako je. Ovo je zapravo muzej koji radi. Znači, razlika između muzeja ostalih i ovoga je zapravo ta što muzej radi. Razboj datira iz 1871. godine i jedinstveni su, jedini zapravo radi. Proizvode ekskluzivnu robu damast. Svileni damast? Tako je, svileni damast. Osnova je beljani mercerizirani pamuk, a potka je svila. Gdje nabavljate materijal? Uvozimo.
Nekad je to sve bilo na domaćem tržištu, pamuk iz Junka, svila iz Loznice, međutim sad uvozimo pamuk iz Italije, a svilu iz Čehoslovačke. Meni deluje komplikovano, posle će imati naši gledalci priliku da vide i ljude koji rade na tim razbojima, deluje mi mnogo komplikovano, sve te potkice, pa ne znam, mora se raditi rukama i nogama, koliko treba vremena da se jedan čovek obuči na ovakvom jednom? Da, ja mislim da godinu dana najmanje treba da savlada svu tehniku oko jednog razboja. Mi imamo 15 razboja i razlika u razbojima je ta što su širina od 70 do 2,40. Znači, ovaj razboj od 2 metra i 40 ima 11.000 niti, što znači da kad se snuje možemo da napravimo oko 300 metara i da ima 11.000 niti, te sve niti treba da se spoje za stare niti, to se zove šodrovanje. Koliko imate mustri? Preko 50 mustri. A boja? Dezina, isto toliko i boja. Ali vidjela sam neke kartice, za čega one služe? Pa zapravo kartice i služe za dezine. Te kartice osmislio Žakar, Francuz, 1871. godine i one su preteča kompjuterima. To je znači, on je osmislio, mi to eto koristimo i na taj način su ovi razboji i unaprijeđeni, može se reći. A da li neko uopšte u Evropi proizvodi te karte? Ne. To mi možemo. To morate sami čuvati kao suvo zlato. Da, čuvamo. I ono što je glavno na ovim razbojima je mašina. Mašina ta gdje se stavljaju kartice i za jedan centimetar damasta 28 radnji rukama i nogama se napravi. Ali je on jako na ceni. I ne samo što je na ceni, nego je on izvanrednog kvaliteta. Po čemu se on razlikuje od ostalih damasta? Da, ovo je ekskluzivna roba, pere se od prirodnih prediva, pere se na 95 stepeni i pegla na 150. I svi elitni restorani i hoteli su opremljeni ovim damastima, stolnjacima od damasta. E sad kad neko pomene stolnjake, odnosno svileni damast, prva asocijacija su stolnjake, salvetice i ostalo. Međutim, vi radite još? Znači. Radimo, da, stolnjake, nadstolnjake, salvete, posteljine, ukrasne jastučiće, jastučnice. Znači, po želji kupca, šta poželi kupac od ovog damasta, mi možemo da uradimo. Mi smo u turističkoj ponudi Bezdana i Sombora i slobodan je ulaz, može da dođe ko poželi, da kupi suvenir. Znači, kako je radno vreme? Pa radimo od 6 do 2, ali vikendom, ako ima potrebe, onda mi se organizujemo. Znači, bitno je samo da se najave i posete. Bezdan, koji krije mnoge tajne iznenađenja, ne zaostaje za Barcelonom, pošto i on ima muzej parfemskih bočica, kojim rukovodi Bilja Pudar. Mlada devojka, ja pretpostavljam da si ovo krenula iz hobija. Naravno, iz hobija. Još kao mlade sestre i ja smo počeli da sakupljamo bočice i eto, pokazala se neka potreba možda da obogatimo tu turističku ponudu Bezdana i da ovo otvorimo za javnost. Odlično, reci mi koliko ima ovdje eksponata, bar otprilike. Pa oko 2000 imena. Znači postoji više bočica, ali imena oko 2000. A je li moguće recimo da ja dođem da u posetu ovom jedinstvenom muzeju i umjesto ulaznice da dam bočicu? Još bolje. Još bolje? Još bolje. A nema veze što možda imaš već takvu bočicu izloženu? Pa nema veze, iskoristit ću ja tu bočicu. Možda za neke radionice da deca bojaju i da oni osmišljavaju sami kako bi oni kreirali na kraju krajeva svoju bočicu. Ove godine u suštini prvi put i otvarate ovaj muzej. A sad će i noć muzeja. Jeste razmišljali o tome da to bude otvoreno i u noći muzeja? Planiramo otvaranje 10. maja. Tako, pošto je noć muzeja 17. maja, tako da bude ovo, da radite noć. A ima tu nešto oko nekih specifičnih eksponata? Pa naravno da ima. Jedna vrlo retka grupa niše parfema. Onda, da, nećemo otkrivati. A nećemo. A je da pretpostavljam da svaki parfem ima neku svoju priču. Kada dođu posetioci, ko će biti tu da ih sprovede, da im malo objasni? Bićemo sestra i ja i pričat ćemo. Thank you.
Bezdanu teško da ćete da se udate ukoliko ne znate da kuvate, da gajite cveće, povrće u bašti, da ne znate da pravite zimnicu, ne daj Bože, ali je poželjno da se bavite nekim ručnim radom i uglavnom to je ono što se traži od jedne prosečne domaćice, a mi smo kod gospođe Viktorije koja sve to zna da radi mnogo bolje možda od svih i ona je možda čak i neke vrste hobija pretočila u biznis, a sve je počelo kao jedna psihoterapija. O čemu se radi, Viktorija? Ne znam, ko nije prošao tako da je osjetio da su se talasi sastali iznad glave, nema dalje, taj neće me razumjeti. Ovi ostali hoće, verovatno je nas malo više. 96. godine ostala sam bez posla, udovica sa 3 đaka. Ujedno, odjednom nemaš za čega da ustaneš, ali to je najmanji problem, ali nemaš šta da čekaš od prihoda. U besenim noćima rodila mi se ideja, ustaću tu svu iznošenu izrasu garderobu od dece, za nešto ću da iskoristim. Počela sam da seckam tu garderobu na trakice, posudila sam od komšije razboj i napravila nekoliko komada krpara. Tu sam prvi puta doživjela klasično doživljaj stvaranja, čar stvaranja. Od ničega, što je bilo praktično zabaciti, napravila sam nešto. I to nešto je lepo. Pokazala sam svojim najbližim saradnicima, drugaricama, poznanicima. Ti moji proizvodi našli su i kupca. Znači, došao je dinar. Znači, što sam ja sretna. Znači da ste vi u suštini M imali dobru psihoterapiju, M ste našli svoj neki put i sada, hvala Bogu, od toga se i živi. Podigli ste decu, već imate i unučad. Jeste, i što mi je posebno drago, unučad su nasledila neki pristup od mene. Evo, od otpadnih materijala napravila sam... U stvari, vi reciklirate, što je jako bitno u današnje vreme. Jeste, sve što je za bacit, za spalit, za u kontejner, mi ponovo koristimo i pravimo veoma interesantne stvari. Ovo je priča o crvenkapi koju ste vi, pretpostavljamo, unucima pričali. Jeste, to je crvenkapica. Dobro. I kad, ja imam 3 unuke. Srednja unuka kad je videla, ona je rekla, bako, jako mi se sviđa, ali meni treba bez zvuka. Pošto si ja vuka bojim. A najstarija je rekla, bako, hoćeš li da mi pokažeš kako se to pravi? To je to što me najviše obradovalo. Evo, ovo je naša crvenkapica. Ona je nosila darove svojoj bakici. A pošto je zao vuk tu u bezenskim šumama bio, došao je, pa je pojeo i vuka i crvenkapicu. U suštini, 3 lika u jednoj lutki, jako dobro i jako originalno. Vidim da vi radite i nošnje. Ovo su verovatno samo za izložbene eksponate, rađene nošnje na lutkama. Pretpostavljam da radite nešto tako još. Ovo su prave nošnje za devojčice od 4-5 godina. To je bunjevačka nošnja za moju unučicu najmanju. Ona je mađarska nošnja. U njoj smo se pojavili na sajmu u Budimpešti u Novom Sadu. Ovo je nošnja, crvena svatovska haljina moje ćerke, ali u narodnom stilu, tako da i to iskorišćam. Znači, može se, uglavnom može se, samo treba biti uporan, je li tako? I ne predavati se. Ne predavati se i ne dozvoliti sebi da čovjeku bude dosadno, jer svaki sat, pola sata kad ti je dosadno, to je izgubljeni deo života. E, sada da... Suviše kratak. I da kažemo, pošto se često prisutni na sajmovim našim gledalcima, koliko vide ove vaše krpave i oznaku etno motiv, da sa poverenjem kupe od vas, jer vi ste zaista utkali deo sebe u to i lepo izgleda. Sad ćete upoznati jedan interesantan par, Blaženku i Gorana, koji su došli u Bezdan sasvim slučajno, prošetali kroz Bezdan, videli ga, svideo im se, poželili da ostanu u njemu i ostali. Očigledno za uvek. To je jedan mladi par koji je novosadski asfalt zamenio ovom ruralnom okolinom, ali mislim da im je sasvim dobro. Evo, Blaženka, ja rekoh, ti, Goran, ste... videli Bezdan sasvim slučajno i zaljubili se u njega i onda ste rešili da bi to za navek ostajete? Pa mi bismo voljeli da je tako, ali sasvim sigurno ćemo ostati jer Bezdanci su nas
Pored lepota Beznana i Beznanci su nas očarili, naravno, i podrškom i sa pomoći i sa ljubažnošću i ostalim. Pa pazi, veliko je ovo imanje. Kad kažu salaš, onda misle, a pa to je samo ovaj deo ovde što se sređuje malo bašta, međutim ima tamo, sad će gledaoci naši vidjeti svega i svačega. Pretpostavljam da ste ljudi iz Beznana, vi ste deca sa asfalta, tako reći, šta ste vi znali, ti si sociolog, možda ti je muzikolog, pojma niste imali, koliko im je vremena trebalo da naučite sve? Pa opet ponavljam se, mi i dalje učimo, verovatno će nam trebati još desetine godina, ali pokušamo onako da se što više preorijentišemo na ono što je priroda, što nam ona nudi, a i priroda nam sama pomaže. Pored Beznanaca, naravno, koje uvek ponavljam, i priroda zaista jako mnogo, ne samo što nas okrepljuje, ali samim time nam i pokazuje, jel? Pazi, ovo je jako lep moment. Upravo ovaj salaš u Bezdanu, ovako kako je uređen i kako ste ga vi osmislili, to je još jedna karika u turističkoj ponudi Bezdana. Šta posetioci mogu ovde da vide? Sa čim mogu da se upoznaju kad dođu kod vas? Pa mi uglavnom pravimo organizovane turističke posete. Već imamo u planu neke projekte, neki od njih su odobreni, neki su u potpisivanju ugovora, a sa nekima smo zapravo i u pregovorima, tako da će biti ovde dešavanje upravo grupnog tipa. Pojedinačne posete za sad nemamo i u pripremi je jedna soba koju bismo voljeli vremenom da kategorizujemo, tako da će moći posetioci da vide to, ali svakako da imamo u planu organizovanje i raznih večeri. Šta sve proizvodite na salaš? Pa ono što jeste stup salaša, to su upravo sirevi, dakle neka vrsta salašarskog parmezana ili salašarska mrvica, kako mi volimo da je nazivamo. Isto tako i kamember, o tome bi mogao moj suprug više da vam priča, o tome jer je on pasionirani sirista, ja volim tako da kažem, voli i da ih pravi, ali voli i da ih jede. Takođe naručeno domaće testo, neko to kaže makaroni, neko pasta, od integralnog brašna, sa domaćim jajima našim salašarskih koka. Lenje pite medenjaci, dakle u zavisnosti. Ali sve je ovde organski, koliko ja vidim. Ja ne znam da li ste vi čuli za taj savet stručnjaka da i prema životinjama treba postupati jednako kao i prema ljudima, da one osete tu bliskost i ljubav i onda će imati više mleka, krave ili koze. Ja sam čula da vi njima dajete imena, je li tačno? Jeste, svaka naša životinjica ima ime. Mi nismo organski salaš, ali smo zapravo salaš koji je izgrađen po ekološkim principima i želimo to da se pridržavamo toga. A svakako, svaka naša kožica zaista ima jednu posebnu negu i pažnju. One su životinjice bez stresa i uglavnom su na ispaši ovde na našoj livadi kada je lepo vreme, kada ne očekujemo kišu kao recimo danas koja će možda pasti i tako. Životinjice domaće isto tako, koke su slobodne, koke takozvane daltonke, pošto za njih ne možemo da imamo pojedinačna imena. I sedem jariće, imamo i pehove, naravno, to se dešava, to su eto neke i prirodne stvari, nažalost, ali mi nastavljamo dalje i tako vidjet ćete. Koliko traje jedan dan na salašu? Kad počinje, kad se završava? Pa, moj suprug i ja nismo ni tipični salašari. Pored tog tipičnog salašarskog posla, mi se bavimo i nekim drugim stvarima. On profesionalnom muzikom, ja isto tako sociološkim poslovima, od raznoraznih projekata, edukacije i tako dalje. Ali pored toga smo mi, eto, talentovani za mnoštvo nekih drugih stvari, tako da, eto, radimo mnogo toga. Tako da poranim ujutru 6:30, pa onda nekad i do sitnih sati kada imamo kontakt sa poslovnim ljudima, recimo, ili kada se... Ali je razlika samo što je ovo sve ipak zadovoljstvo, čini mi se. Ne samo zadovoljstvo, nego obično nas ljudi pitaju, a gde ćete ići na odmor? Ja kažem, ne moramo da idemo na odmor. Sve. Ovo nama nije opterećenje, zaista, mi se ovde i odmaramo i uživamo i to je to. U Bezdanu se i dobro jede. Dominira mađarska kuhinja, ono po čemu su Bezdanci neprikosnoveni je čuveni riblji paprikaš. Za dobar paprikaš, sem sveže ribe, potrebna je dobra, kvalitetna paprika koja u stvari predstavlja glavni začin i od nje sve zavisi. Ona daje i boju, i ukus, i gustinu. A najbolja paprika, kažu, u regionu je upravo ovde i to čuvena kiš paprika koja se proda i pre nego se proizvede. A sem dobre i kvalitetne paprike, kišovi proizvode i sušeni luk, idealan za one koji ne trpe da plaču dok ga seckaju, pa jedna supena kašika zamenjuje jednu glavicu luka. Naše putešestvije po Bezdanu završavamo u etno kući Jelena, kuća koja, mislim, u Vojvodini, možda i Srbiji, ima najviše eksponata. Koliko? Imamo oko 2000 eksponata.
Recite mi, ono što će interesovati svakog prosječnog turista koji dođe u Bezdan, da li je etno kuća otvorena i za pojedinačne posete? Jeste, otvorena je za posete, znači mogu da se i može uz najave, a može i otvorena je, tu smo svaki dan, radi od 8 pa uveče do 8 sati. Postavka je svugde, postavka, i u dvorištu. Da, i u dvorištu, u etno kući, u restoranu, svuda ima eksponata i svaki eksponat ima priču. Svaki eksponat priča jednu priču. Dobro, i kad posetioci dođu tu priču, mogu da čuju od vas? Kako da ne? Može da se čuje, a na kraju krajeva i oni vraćaju se u svoje detinjstvo, u period kad su oni to viđali kod svojih baka, kod svojih dedova i tako. To je divan osjećaj. Evo, mi ćemo maštu naših gledalaca, možda potencijalnih turista, da zagolicamo sa kadrovima koje ćemo sada snimiti, jer ipak slika govori više od 1000 reči, a vas prepuštamo vašim gostima, pošto vas nestrpljivo čekaju. Hvala vam puno. Hvala vama, prijatno. Nakon svega viđenog, pretpostavljam da ćete poželjeti da posetite Bezdan i Gornje Podunavlje. Za vas koji tražite neformalni smeštaj, tu je kamp koji možete da se smestite i na otvorenom i pod krovom, te da koristite kuhinju, kupatilo i dnevni boravak, odnosno da sami pripremate hranu. Kraj kampa je prelepa peščana plaža gde je temperatura vode u letnjem periodu uvek prijatna. Za one koji u prirodi traže komfor, na raspolaganju su vikendice u privatnom smeštaju, veoma ukusno opremljene, a ispred svake mol nad vodom za ljubitelje ribolova i plivanja. We'll be right back.